Ovaj razgovor ću početi upravo tim utiskom. Već ste nasledili kolegu i postali član, odnosno poslanik. Sad je prošlo određeno vreme. Na prvu loptu, prvi je vaš utisak, prvo iskustvo. Šta za vas znači to predstavljati narod? Pre svega, dobar dan svima. Ja sam Sanja Miladinović, narodna poslanica iz Demokratske stranke i s obzirom na to da sam član Demokratske stranke preko 22 godine, meni je zaista bila čast da mogu i da može i glas naroda da se čuje u Skupštini Srbije. To je za mene velika čast, ali i velika obaveza i još veća odgovornost. I zaista ja sam neko ko se tako odnosi i prema poslu kojim se bavio, tako i prema poslaničkoj funkciji, a naravno takva sam i prema porodici. Moj prvi utisak kad sam ušla u Narodnu skupštinu je bio sledeći. Ja sam ipak mislila da je Narodna skupština dom i mesto gde se zaista rade jako ozbiljne stvari. I da je to iznad svih nas dom o kome i u kome treba da se donose zakoni, da se odlučuje o životu naših građana, ali da to bude na jednom zavidnom nivou. Kad je prošlo malo vremena, ja sam nasledila poslanicu koja je podnela ostavku na mesto poslanika, pa nisam postala poslanik odmah kad je konstituisana skupština, već 2-3 meseca nakon toga. U stvari sam shvatila da ono što su lokalne skupštine, jer sam ja pre toga bila i odbornica u skupštini opštine, da ono što su lokalne skupštine i na način kako funkcionišu lokalne skupštine, da ništa bolje ne funkcioniše ni Narodna skupština Srbije. Mi kao demokrate, ja kao narodna poslanica i ceo poslanički klub Demokratske stranke, nastojimo da se ponašamo pristojno, da uvažimo, odnosno prenesemo zahteve građana koji su nas birali, da se pre svega čuje glas naših građana, da se čuju zahtevi i da ponudimo najbolja moguća rešenja kroz amandmane. Ali, nažalost, ovo je skupština u kojoj jedan čovek odlučuje o svemu. A to ću vam onako malo obrazložiti, razjediniti. Imamo zakon na usvajanje gde, na primer, narodni poslanici podnesu amandmane. I verujte, sem tehničkih amandmana, odnosno amandmana koji se odnose na tehničku stvar, gde je negde tačka ili zarez izuzeto, nijedan jedini amandman nije usvojen. Ja se pitam Aleksandra Vučića, a pitam i Vladimira Orlića, da li mi predstavljamo građane ove države ili koga mi predstavljamo? Nas je birao narod i upravo zato mi se trudimo da svaki zakon koji se nađe na dnevnom redu bude u interesu građana. I nas je birao narod kao i njih. Pa mi prenosimo poruke naših građana, odnosno građana koji imaju neka možda malo drugačija mišljenja i zakonska rešenja od onih koji su oni ponudili. Tako da, poslanike opozicije, ova vladajuća većina potpuno ne uvažava nijedan stav, nijedno mišljenje i nijedan amandman nije usvojen na naš predlog. To je meni dalo želju da se još više borim. Da se borim za jednu pristojnu zemlju, za jednu pristojnu skupštinu, za jedan pristojan život i za jedan pristojan i dostojan rad u ovoj zemlji. Ovo je naša zemlja, ovo je moja zemlja i ne može ova vlast da meni kaže da sam ja izdajnik svog naroda, ja volim svoju zemlju i trudit ću se i borit ću se da život građana u ovoj zemlji zaista bude pristojan. Koliko je to biti poslanik, stalno ste tamo, sednice su duge. Koliko je uticalo na vaš privatni život i kako ste to spojili i raširili? Evo sad ću vam reći. Pre svega je bitna organizacija. Ja sam porodična žena, udata i majka troje dece. Nije to lako, ali istovremeno je i lepo i teško, moram da priznam. Stvar je organizacije i stvar je podrške. Podršku imam u svojoj porodici za ono čime se bavim, a bavim se time od svog punoletstva, u želji da naša država zaista bude jedna moderna evropska zemlja. Ne zemlja gde će kriminal i korupcija
da budu zakonski legalizovani, već da ćemo mi imati zemlju odgovornih, odnosno državu odgovornih i ljudi koji će želiti da vuču ovu zemlju napred, a ne nazad. Kako ste u tim nekim trenucima kad su na dnevnom redu neke teme koje su žestoke, da tako kažem, a suprug zove, najmlađa dete plače, ovo drugo treba da ide u vrtić. Kako to pomirujete i kako majka uspeva da bude poslanica? Pa znate kako, moja zamerka je Skupštine Srbije što u svom domu, to je možda moj predlog za nešto što bi trebalo biti i tako unaprediti rad Skupštine, što možda u tom domu ne postoji vrtić, pa da majke budu rasterećene, da znaju da im je dete tu, dok su one na sednici Skupštine. A moja deca su, nažalost, 250 km daleko od mene, dok ja radim posao narodnog poslanika. Naravno, to meni teško ne pada. Sve obaveze koje čekaju moju decu i mene, obavlja otac kući, hvala mu na tome i to je moja najveća podrška.